Povodom Svetskog dana zaštite životne sredine, volonteri ekološkog pokreta Vrba su očistili priobalje kanala na šlajzu sa vinogradske strane. Ovom prilikom, a po preporuci Vlade Republike Srbije, je održana i radionica o zaštiti vodotokova i prevenciji poplava. Ovo je sigurno najlepši deo naše opštine. Veliki Baški kanal, znači šlajz, prevodnica, koje je postalo znači jedno veliko izletište gde su ljudi počeli masovno da dolaze i da koriste naravno za šetnju i rekreaciju. Ima i oni koji jednostavno ne znaju da se ponašaju u prirodi i da sve smeće, ambalažu koja im preostane, bace tu gde se zateknu. Poruka za njih znači da preispitaju svoje ponašanje ili jednostavno ne mogu biti večno paraziti i očekivati za njih neko da počisti, jer priroda jednostavno nema kapaciteta da preradi sve ono što se izbaci na nju. 5. juna ljudi širom planete ujedinjeno deluju kako bi obezbedili čistiju, zeleniju i sjajniju budućnost za sebe i buduće generacije, rekli su volonteri ekološkog pokreta. Svetski dan životne sredine je dan koji se obeležava u celom svetu 5. juna kroz mnoge akcije i sa ciljem da se skrene pažnja u javnosti na brojne ekološke probleme i potrebu očuvanja prirodne sredine. Već nekoliko godina volontiram u ekološkom pokretu i bila sam na mnogim akcijama. Danas je Svetski dan zaštite životne sredine i mi smo došli da ga obeležimo tako što ćemo očistiti jedan deo obale kanala i malo ćemo se zabaviti. Pouka svim mojim vršnjacima je da ne zagađuju okolinu. U akciji ekološkog pokreta Vrba učestvovali su učenici iz osnovnih škola Petar Petrović Njegoš i 20. oktobar iz Vrbasa i osnovne škole Branko Radičević iz Savinog sela, a akciju su podržali lokalna samouprava i kompanija Sunoco.